Dobar dan. Moje ime je Efa Pelemiš i danas pitamo građane Beograda da li bi nakon izbora nova vlada trebala da unapredi odnose sa Rusijom i zašto? Svakako. I zašto? Pa zato što to smo mi isti narod, mi smo Sloveni doselili od tamo su naš preci, tamo su naši koreni. Oni su uvek bili uza nas i mi smo danas i bit ćemo i u buduće uza nje. I ne bi valjalo da se nešto drugo desi. Nego stalno da budemo uz Ruse i oni su stalno uz nas. Naravno, zato što mi njima pripadamo. Podržali su nas u svemu bitnom, red je da im se odužimo na neki način, zar ne? Pa, što kaže, nisam čuo za druga mišljenja, osim za to da treba da bude ta najbolja, najlepša i najvažnija saradnja. Hvala vam puno. Hvala. Pa svakako, bez Rusije ja mislim da bi to bio jedan pogrešan korak i vodio bi ka nestanku Srbije. Ka nestanku Srbije kao države, a i ujedno i unijaćenju sa ove druge strane, jer to je samo unijaćenje. Naravno. I zašto? Pa, zato što smatram da napredujemo sa Rusima i da je Putin jako veliki čovjek i da će postati u buduće. Pa treba da nastavimo tradicionalne odnose sa Rusima, jer su oni nam odavno, vekovima bili prijatelji, oslobodioci. Beograd su oslobađali u više navrata. Ovdje Kalemegdan je oslobodio Ždanov.